stvorila ovog malog slatkiša, koji je moje životne ljubav sada i neće ni da mrda, neće on iđe, ne vrite se, i neće ni da mrda, neće on iđe, ne vrite se, pozdrav za Draginju i Dušana, pozdrav za Zrenjanin, pozdrav za Jelića, pozdrav za Energiju, pozdrav za Trolu, pozdrav Kajšnik i sve ljude koji su slobi i dragi. Za Baneta, pozdrav za sve prijatelje njegove, ih previše, imaju neki, znam, ima neki šuki, to sam zapamtila. Ovaj, tako da, pozdrav za sve njih i ovaj, hvala što ste, prijatelji slobi, čekajte nas, pravimo zirku za njegov rođendan. I hvala Draginji i Dušan, što su stvorili u Mladića i što nas podržavaju. Ja vam obećam da ćemo biti savršena snajka, dolazi svaki dan kod vas, učit ću da pravim pitu sa zeljem, sa mesom, sirom, čim god.